Zaista smo zadovoljni rezultatima ove aukcije i mislim da je to zaista bilo na određenom nivou kako ova galerija i zahteva. A sve ono što je ostalo, mi smo doneli odluku da u toku ove nedelje može da se poglede i da ljudi mogu da uzmu po tom iznosu kako je bila početna cena. Naravno, iznos ide direktno na žiro račun ovog deteta i nadam se da će se građanstvo odazvati da i ovo što je malo preostalo, da zaista ode u te svrhe. Ja sam se iznenadila da je te večeri bilo toliko zainteresovanih. Mogu da izrazim zahvalnost svim umetnicima koji su dali svoja dela, jer u današnjem vremenu to nije mala stvar dati jedno delo, odreći se bilo koje nadoknade. Eto, pokazali smo se na delu da umetnost zaista ima svoju svrhu.